Predsedavajući odbora za spoljne poslove predstavničkog doma Američkog kongresa Elliot Engel je u pismu jednom od zapovednika NATO-a generalu Fogou napisao da u budućim komentarima vezanim za Srbiju opreznije balansira svoje izjave kako bi zabrinutost Sjedinjenih država zbog kursa Beograda i njegovih alarmantnih odnosa sa Moskvom bila adekvatno izražena. Kakvu težinu po pitanju odnosa Srbije i Sjedinjenih američkih država može imati ova izjava? Kongresmen Elliot Engel je predsedavajući na našu veliku žalost spoljnom političkog komiteta Američkog kongresa. On je nedavno i posetio Beograd. Mi smo imali prilike da se susretnemo sa njim i jasno je da je on, to nije bio moj prvi susret sa njim. Moj prvi susret sa kongresmenom bio je jako neprijetan pre nekih 10 godina kada je isti taj kongresmen pokušao da spreči kolegu Barija Litučija, mene i profesora Efraima Isaaka da postavimo spomenik za Jasenovac u sred New Yorka u memorialnom Brooklyn Memorial Parku i isto to smo uradili za Jadovn. Trifunović smatra da je Elliot Engel na strani naših neprijatelja. On je pod uticajem albanske dijaspore, ustaške, ne hrvatske, treba odvojiti Hrvate i ustaše, mi to nikad ne odvajamo, ustaške dijaspore, pokušao da spreči postavljanje tog spomenika i profesor Efraim Isaak, koji je inače član Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost, čim sam ja direktor, sazvao je rabinsku konferenciju, izvršili smo strašan pritisak na kongresmena Elliota Engela i spomenik je, kao što znate, prvi spomenik za Jasenovac van Srbije, znači nije ni u Moskvi, nije ni u Nemačkoj, ni u nekoj drugoj, čak ga nema ni u Beogradu, ali ga ima New York i taj dan je proglašen dan, gradonačelnik Bloomberg u tom trenutku proglasio taj dan sećanja na jasenovačke žrtve. Trifunović zastupa teoriju da niko nije nepobediv, pogotovo u političkoj areni. Prema tome, on jeste moćan, ali nije i nepobediv. Imaćemo ozbiljan problem sa kongresmenom Elliotom Engelom, jer na kraju krajeva Beograd se i ne trudi da dokaže da nije instrument u rukama Moskve. Mi to i ne dokazujemo da nismo, mi na svakom koraku to i pokazujemo, ali plašim se da oni koji to pokazuju u Srbiji ne računaju sa eventualnom posledicom, kao i uvek. Srbija pokušava da izgradi status neutralne zemlje koja sarađuje sa svima, ali to je trnovit put koji ima svoje prednosti, ali i izazove.